Ćao s ljudi, želim sve da vas pozdravim i da vam se zahvalim što gledate moj video. Također želim da vam čestitam ovo Badnje veče, vama i vašim porodicama, da ga provedete u miru. Jako mi je drago što ste se odazvali u ovolikom broju i uputili mi toliko pozitivnih komentara na moju ideju što želim da počnem da snimam za YouTube. Također želim da vam se izvinim zbog ovog pucanja, zato što napolju su petarde, vatromet i sve ostalo što ide uz ovo Badnje veče. Pa ako me slučajno ne čujete, izvinite. Evo, ja ću pokušati malo glasnije da govorim. Odlučila sam se da ovaj prvi video bude odgovore na pitanja, zato što smatram da je to najbolje za početak i da tako možete najbolje da me upoznate. I postavljali ste zaista jako puno pitanja, različitih, ovakvih, onakvih. Naravno, bilo je tu i nekih negativnih komentara koji nisu postavljani ni na Facebooku, ni na Instagramu, već na Ask-u, gde postoji mogućnost anonimnog pitanja, jer slabići će uvek da postavljaju pitanja anonimno, naravno, kada kude nekoga koga ni ne poznaju. Mislim da sam izdvojila 10 najzanimljivijih pitanja. Ja sam se zaista trudila zato što je pitanja bilo mnogo. I isto tako želim da kažem da ako nisam odgovorila na sva pitanja sada, ne znači da neću odgovoriti u nekom od narednih videa, jer će ovakvih videa biti još. Isto tako, vi možete da mi pišete šta želite da snimam. Pa sada, ako se slažete, možemo da pređemo na pitanja. Isto da napomenem, gledat ću dole levo, zato što su mi tu zapisana pitanja. Prvo pitanje koje je postavljeno jako puno puta je da li sam ja udata. Ne, nisam udata. Znam da me to pitate zbog imena na Instagramu koje zvuči glasi, izvinjavam se, koje je glasi Jocina žena. Ja sam tako upisana, ali nisam udata. I dalje sam devojka i imam momka kojeg ovim putem želim da pozdravim, da mu pošaljem poljubac i kažem da ga jako puno volim. On mi je velika podrška u svemu ovome. Drugo pitanje je šta radim u Beču. U Beču radim trenutno privatno, pružam usluge ulepšavanja, kozmetičke usluge, manikir, pedikir i nadogradnja svilanih trepavica. Pre sam radila u firmi, sada više ne. Čime se bavim? Pa eto, odgovorila sam, kad sam odgovarala na prethodno pitanje, bavim se pružanjem kozmetičkih usluga. Omiljeni parfem, pa ja znam da su ukusi različiti, ali parfem koji je mene očarao za kratko vreme, dobila sam ga prošle godine za Uskrs od dečka i već sada mogu da ga uvrstim u omiljeni parfem, a to je Narciso Rodriguez, moje roze boje, puder roze bočica, zaista savršeno, dugo ostaje na koži, malo jači parfem, sve preporuke za njega. Kako sam došla do toga da snimam? Pa jako puno ljudi mi je pisalo na Instagramu, na Facebooku, gde god, kada se obučem, da ja sam kupila neki komad odeće, šta koristim od šminke i tako dalje i tako dalje. Shvatila sam da je meni prosto potrebno jako puno vremena da bih odgovorila na sva ta pitanja. I onda sam odlučila da snimam i da u jednom videu odgovorim na sva vaša pitanja i o proizvodima i o garderobi i ostalo. Naravno, bit će tu i holova i vlogmasa i tako dalje i tako dalje. Družit ćemo se, nadam se, lepo. Gde živim u Beču? Zanimljivo pitanje. Verujem da ga postavio neko ko dobro poznaje Beč, a možda i ne. Živim u 19. becirku. Eto, ako će to nekome nešto da znači. Kako će mi se zvati kanal? Pa odlučila sam da se kanal zove Aleksandra Minić, zato što smatram da je to najbolje, najoriginalnije i najlakše za pronalaženje. Koju sam školu završila? Završila sam medicinsku školu na Zvezdari, smer farmaceutski tehničar. Sa kakvim se društvom družim? Pa ovo je malo onako neobično pitanje, ne znam šta podrazumevate pod tim sa kakvim se društvom družim. Ali u Srbiju, kad dođem kod mame i tate, imam par drugarica sa kojima se družim. Od toga su dve iz moje osnovne škole, Zorana i Ružica. Ružica je sada u Nemačkoj i želim da je ovim putem pozdravim. A Zorana je tu, sa njom se vidim svakodnevno, ona mi je pomogla u svemu ovome i želim da se zahvalim na tome.
Takođe, družim se i sa Katarinom. Sa njom se ne znam tako dugo, ali smo se za jako kratko vreme jako dobro spredeljile i takođe želim da je pozdravim. Šta planiram dalje u životu? Pa planiram da sa drugaricom iz Beča, Tamaricom, kojoj šaljem veliki poljubac, i sa mojim momkom, Jovanom, verovatno budućim mužem, otvorim kozmetički salon u Beču i da se time bavim. To je to tih 10 pitanja koje sam ja izdvojila. Nadam se da vas nisam udavila i da sam vam bila interesantna. Da ćete me gledati i dalje. Ako vam se video svideo, vi ga lajkujte, šerujte i komentarišite. Očekujem puno vaših komentara i nadam se da će ih biti. Svako ima pravo na svoje mišljenje, pa tako da i vi iskreno prekomentarišite ovaj video. Mene možete zapratiti na Instagramu, upisana sam Jocina žena. I do nekog sledećeg videa, ljubim vas puno. Ćao!